Predstava Placebo po tekstu Aleksandra Jugovića Narodnog pozorišta iz Prištine sa sedištem u Gračanici, nakon premijernih izvođenja na Kosovu i Metohiji, imala je svoju beogradsku premijeru u Ustanovi kulture Vuk Karadžić. Tim povodom gost Kulturnog dnevnika je rediteljka Isidora Goncić. Dobrodošli. Hvala vam. Placebo je istovremeno i komedija i groteska. O čemu zapravo govori? Ova predstava govori o duboko nesrećnom čoveku koji ne može da dostigne sve modele sreće koje je prosto društvo nametnulo i svoj spas traži u nečemu što bi ono rekli konačnim, a to je u smrti. Takođe negde se tu prepliću razne vertikale kroz koje on prolazi, gde mi, mislim, sam tekst počinje time da on njegovim vapajem da želi da se ubije i da prosto traži neku pomoć od ljudi. Ali sad, te vertikale koje sam pominjala, koje se prožimaju, su prosto te situacije gde on odlazi na onaj svet i koga tamo upoznaje. I mislim da je to negde daje važnost na ovome, na neku kritiku možda mentaliteta našeg, gde mi stalno jurimo za tim nekim mitovima koji treba da nam služe, da nam pomognu u našem životu, kako da se izborimo prosto sa nedaćama. I mislim da je to negde što čine i ovu dramu po meni zanimljivim i nešto što sam ja prosto slične stvari prosto i radila. Mislim, sad posle ove rečenice komedije groteske znam da zvuči ovo, ali to je negde neki žanr koji ja mnogo volim, a to je ta negde komi-tragedija ili groteske. Tako da to sve tematski ima veze jedno s drugim. A ima li dodirnih tačaka sa Sabirnim centrom Dušana Kovačević? Pa, mislim, taj motiv ići na onaj svet, to jeste mrtvi, živi, je u našoj literaturi dosta, nije novo. Mislim, to ima i kod Ace Popovića, Mravlji metež, to se pojavljaju u raznim satirama od Radivoja Domanovića, tako da, mislim, nije to sad neki dosta podsjeća, ali to je negde stvar te komedije koja je negde odlika, tj. Komičnosti koja je negde odlika našeg mentaliteta i nas kao naroda. Tako da to je meni bilo potpuno prirodno da te stvari postaju u tekstu. A koliki vam je izazov da režirate savremenike? Pa to je meni najteže, a to se nekako igrom slučaja desilo da najviše i radim. Ali teško je zato što to nisu stvari gde mi sad možemo se osvrnemo na kako je neko drugi radio. Mislim, prosto negde ja to izbegam da govorim, da sad ulazim u neku sferu eksperimenta, ali teže je u smislu što ja, pisac je živ, i moramo sad zajedno da analiziramo i da ja budem negde, da se potrudim da sam tačno izgovorila i napravila ono što je autor hteo da kaže. Tako da u tom smislu je teško možda, ali pruža dosta veliku slobodu za igru. Tako da mi je to želim i dalje da takve stvari radim. Nakon ovoga, šta planirate sledeće? Pa mislim, posle, kad se završi prosto situacija kako je, imam u planu svakako da treba da završim u Pinokiju bajku, tako da ću najzad uraditi neku predstavu sa srećnim krajem. Ali trebalo bi da radim i u Nišu i tako ima još projekata. Mislim, sad to sve zavisi od vremena. Od ove situacije. Najlepše vam hvala na gostovanju. Hvala vam.